Pa svako može da se bavi crnom magijom, možete vi lično ili bilo ko. Mislim, ali da li to treba raditi? Znate, može čovek da uzme ovako, evo ovu šolju pa da razbije glavu. Da li je to treba? Da li imamo mi razum, razumeš? Svašta može. Mi možemo mnogo toga, ali tome služi svest da stopira ono što je u feedback procesu, u povratnoj sprezi za nas loše, odnosno destruktivno, tako da se naš sistem raspadne, fraktalizuje, dekomponuje, kako god hoćete. Pa svest je iznad toga, svest, ali ne individualna svest. Individualna svest može da bude crnomagijska, ali univerzalna svest ne može da bude crnomagijska, univerzalna svest je čisto belomagijska, jer to je kontinuitet, neprekidnost kontinuuma večne sadašnjosti, večnog vremena, pošto svest